Prvi put sam krenuo da sviram klavir sa 7 godina. Razlog zašto sam izabrao klavir, pa evo tu u tom mom malom mestašcetu, sva deca su voljela da igraju fudbal, košarku ili tako neku aktivnost da imaju, a ja sam htio nešto malo drugačije. I pošto, eto, nije puno dece išlo u muzičku školu, ja sam se odlučio, eto, za muziku. I tu sam prvi put probao klavir. Moja prva profesorka zvala se Radica Ljubičić i od nje sam naučio ljubav prema muzici. Prije nego što sam upisao srednju školu na kraju 8. razreda, imao sam solistički koncert kući u Kosjeriću gdje su došli skoro svi učenici iz te osnovne škole, tako da je bilo dosta publike i toga se baš onako rado sjećam. Čak su i oni meni organizovali, pa da kažemo, neki mini koncert za mene, zato što upisujem eto tu muzičku školu i mnogi su tek tad saznali da sviram klavir i podržali su me da upišem muzičku školu. Tako da sam, pošto sam saznao, Užice je najbliže mesto. Tu sam upisao muzičku školu Vojislav Lale Stefanović i tamo sam, eto, krenuo da se usavršavam kao pijanista. Prvo takmičenje na kome sam bio je bilo u prvoj godini, još kad sam bio u školi u Užicu. To je bilo školsko takmičenje mladih pijanista u Kragujevcu. I tu sam uzeo prvu nagradu. I to je bilo moje prvo takmičarsko iskustvo koje je bilo fenomenalno, zato što eto, nikad se pre nisam takmičio, bilo mi je zanimljivo i da slušam druge, čisto da vidim kako bi se ja snašao u toj situaciji. Posle toga, eto, te godine sam imao još 2 takmičenja, republičko i međunarodno u Šapcu, te prve godine kad sam se takmičio, i tu sam uzeo druge nagrade. Sljedeće godine isto u Užicu sam po prvi put išao na takmičenje iz teoretskih predmeta, takmičio sam se iz solfeđa. Uvijek mi je onako dobro išlo solfeđu, nikad nisam bio nešto pretjerano zainteresovan, ali već kad mi dobro ide, što da ga ne usavršavam. Kasnije sam shvatio koliko je to važno zapravo za muziku, solfeđo, teorija muzike, harmonija i svi ti teoretski predmeti da bi se razvili kao muzičari. Zato sam u suštini, eto, posle toga nastavio da se takmičim iz toga. Ove godine istakao bih međunarodno takmičenje Janez Matičić u Ljubljani, Sloveniji. Prije svega to je bilo moje prvo međunarodno takmičenje van Srbije i onako još rano u školskoj godini, pošto je bilo u decembru. Program još nije bio fenomenalno oblikovan, ali nema veze. U svakom slučaju takmičenje je zabavno, a pogotovo je bilo zabavno zato što smo imali da sviramo obaveznu kompoziciju od Janeza Matičića, a sam kompozitor, koji je dekica od 90 i nešto godina, je sedeo tu u publici i slušao nas kako izvodimo. Te također od njega sam dobio specijalnu nagradu za najbolje izvedeno, eto, njegovo lično delo, svideo sam mu se. Iskreno, nikad lepšu salu nisam video, pošto je onako baš velika u tom konzervatorijumu u Ljubljani. A i drugo, svirati, eto, kompozitorovu kompoziciju kompozitoru sa pozitivnim feedbackom je zaista fino iskustvo. I također bih volio da istaknem isto ove godine međunarodno takmičenje mladih pijanista Davorin Jenko, ovdje u Rakovici. Jer tad iskreno nisam očekivao pošto sam jako brzo napredovao ove godine, nisam očekivao neku nagradu niti bilo šta, ali sam se baš iznenadio kada sam vidio da sam 6. na toj tabeli i da sam imao 93 poena, pošto je tu u žiriju bila poznata pijanistkinja Natalija Trul, koja je poznata po tome što jako strogo ocenjuje. Bio sam baš onako zapanjen kako sam uspeo. I tad sam tek shvatio zapravo koliko sam napredovao onako vremenom i koliko napredak, ako si baš u tome, uopšte ne primećuješ sam ti. Tek se vremenom to pokaže. U početku, rekao bih da mi je omiljeni period bio romantizam. Eto, mislim, bio sam mlad i sve te kompozicije koje su me onako pokrenule da sviram klavir su bile baš eksplozivne i wow, vjerojatno sam zato i zavoleo da sviram klavir. Mada onako vremenom, malo po malo, nije da mi je dosadilo, ali se eto, pojavio se impresionizam, koji me apsolutno oduvao koliko je fenomenalan. Ima i odlike tako neke romantizma, ali naprosto sa mnogo različitih boja i onako je predivan. I ako bih rekao najsavršeniji kompozitor, eto, po meni je Maurice Ravel. On je toliko savršio klavirsku muziku da je to neverovatno. Da ima odlike raznih perioda od pre, ali dalje da bude impresionizam sa jako puno boja i onako fenomenalan je. Naravno, slušanje drugih je onako jako korisna stvar, bilo šta i do
slušanja, možda konkretno šta oni rade u toj nekoj kompoziciji koju ja sviram, možda mi pomogne da shvatim to mesto, a takođe mogu od njih da naučim možda nešto tehnički, zato što ima još dosta tehnički da se razvijem. Onako gledajući sa strane, pa kad pogledam pokret tela i to sam zvuk koji izađe, to možda mi pomogne da ja nešto za sebe smislim. Takođe, ono što dosta može da pomogne je, kad se upoznam sa nekim ljudima koje nikad pre nisam upoznao, pa pričamo o muzici, naprosto neki period ili samu kompoziciju da mi približi. Onako, ako je nekad budem svirao, da mi bude lakše da je odradim, pošto em sam je čujem je on ili ona nešto ispričao o njoj. Mada, iskreno, najvažnija stvar na tim takmičenjima je to da steknemo prijatelje. Kasnije u životu mogu da nam pomognu nešto, da nam pokažu. Generalno da se družimo, posle takmičenja na piće ili bilo šta. Što se inspiracije tiče, mislim, postoje više onako vrsta inspiracija kao inspiracija, ali nije isto. I sad sam inspirisan da vežbam i sad sam inspirisan da sviram. Nekad možda jesam toliko inspirisan da vežbam, da nešto naprosto saznam. Mislim, me najviše pokreće u muzici čisto da otkrijem šta sve ima da se otkrije u toj kompoziciji, da se lično usavršim. Jer generalno, kad su kompozicije u pitanju, volim da, kad ih izvodim, da lepo zvuče, da se ja osjećam udobno u njima. I mislim da, inspirisan sam čisto da to dovede do toga. Što se tiče samog izvođenja nekad na sceni, najčešće, kad sam uradio, inspirisan sam kad želim da pokažem publici nešto što sam uradio, čisto to da se oni lepo osjećaju, da se ja lepo osjećam, da sve to bude prijatna atmosfera. Mada nekad onako posle dosta internih časova takmičenja na kraju godine kad sam iscrpljen, čak i kad sam puno radio, možda kad kompozicije zvuče najbolje, što bi moglo da zvuče, nemam neku inspiraciju za sviranje, sam ih svirao 100 puta i sad ponovo, pred možda istom publikom, malo je onako dosadnije, ali i dalje je lepo. Kad sam došao ovde u Beograd, tad sam krenuo najviše, da idem na razne mastere. Prvi master klas sam imao prošle godine kod profesora Rubena Dalibaltajana, koji je fenomenalan profesor koji radi u Zagrebu i od njega sam već onako naučio puno stvari što se tiče tadašnjeg programa i generalno što se tiče kako da pristupim vežbanju i kako da pristupim muzici. On je jako ovako fin čovjek. Posle toga sam imao master kod profesora Evgenija Starodupčeva, koji je jedan onako u pozitivnom smislu skroz čudan profesor. Zato što znam, on je Rus, fenomenalan, išao na raznim takmičenjima i fenomenalan pijanista, ali znam da mi je pokazivao sad u Rahmaninovu kako da sviram neki deo tako što me je učio kako olovku, kada na određen način spustim na sto iz ruke, ona odskače i bukvalno pravi, ajde da nazovemo tako, taj rikošet od sto i ta tehnika se koristi, tu tehniku koriste bubnjari. To mi zapravo jeste pomoglo da sviram onako tog Rahmaninova dosta bolje. Tako da, ne mora sve konkretno da se uči na klaviru kao potez. Onda bio sam na masterima kod profesora Lovra, koji je profesor iz Hrvatske, koji mi je pokazao kako da interpretiram Baha na bolji način, pošto mi tada interpretacija samog Baha nije bila baš na nekom nivou. Na masteru i kod profesorke Lidije Bizjak, koja je završila ovde ovu školu i zaista ona je fenomenalan onako pijanista i profesor. Tako da sam od nje naučio kako levu ruku čisto da opustim kad sviram kompozicija da se ne bi grčio. Pošto sam imao dosta problema sa time i kod mnogih drugih pijanista. Ako neko razume šta je trema, rekao bih da sam to ja. Zato što iskreno jako sam emotivan i kad god krene nastup, srce baš krene da lupa ili bilo šta, onako to je neka velika trema. Ali sad vremenom čovjek mora da nauči to da savlada. Prvo, što sam sigurniji u svoj program, to je trema manja. Jer siguran sam to je u redu, nema oko čega da brinem, zaista. Jer ako znam to što ću docviram će zvuči u redu, nema poente da se plašim. Sad, kad je neko takmičenje u pitanju, čak i kad sam dosta siguran, ipak imam osjećaj kao, šta ako ovo, šta ako ono. Tako da onda koristim meditaciju. Kao što sam rekao, nije to neka klasična meditacija sad, skupim noge i nešto, nego prava meditacija je čisto pročistiti misli, maksimalno se opustiti, onako ne razmišljati ni o čemu. Jer ako ne razmišljamo ni o čemu, ne možemo ni da razmišljamo o tremi. I to polako spušta tremu. Sad, što se tiče same meditacije, ima na internetu milion videa koji govore o tome kako, neko može da se opusti. Meni je iskreno baš puno pomoglo. Kao veliki tremaroš, mnogo mi je lakše da sviram kad malo, izmeditiram pred sam nastup. Sad, pošto sam se prebacio u Kostu Manojlović,
Na kraju školske godine naša profesorka nas je odvela u Užice tamo da sviramo koncert. I iskreno kažem, to mi je jedno od najlepših iskustava u životu. Zato što sam se vratio u svoj rodni kraj. Svirao koliko toliko poznatoj publici, ali dosta drugara, dosta tako tih poznatih lica. I pošto Užice nije veliko mesto, svi ljudi koji su tu došli, su došli baš iz razloga da te slušaju. I kad sam čuo taj aplauz na kraju, jer zaista bio sam jako inspirisan, to je super zvučalo. Kad sam čuo taj aplauz na kraju, to je bio baš onako iskren aplauz ljudi koji su uživali dok sam svirao. To mi iskreno bilo najlepše iskustvo ikada. Moja poruka svim mladim muzičarima koji žele kasnije u životu da se bave muzikom je da ne zaborave zašto se bave muzikom. Jer često kad idemo na sva ta takmičenja i ostalo, toliko se trudimo sve to da zvuči perfektno, nerviramo se ako ne zvuči, čisto zaboravljamo zašto sviramo. Tako vremenom, dođemo do situacije da sviramo potpuno onako bez volje i ti bilo šta i onda to nije poenta muzike. Zašto bi to radili? Znači, najvažnije je da nikad ne zaboravimo zašto se bavimo muzikom.